A naši muzički gosti već su na bini, dame i gospodo, bend Tuna i gostujući MC BG Funk. Dobro veče. Dobro veče. Evo gospodo, odmah da rešimo enigmu naziva benda Tuna. Dakle, Tuna kao ona riba koja nema ni glavu, ni kosti, ni rep, samo je u obliku nekih komadića i živi u konzervi. Ta Tuna, da, ili? Da, i komadići su jeftiniji, a komadi su skuplji. Tako je. Tuna, pored što je riba, Tuna, naziv benda, znači i treba uraditi nešto autorski. To je neka naša poruka, je nama samima i tako kako nama, tako i drugim muzičarima, jer smatram da treba ostaviti nešto iza sebe. Neki pečat. A kad već imamo priliku, bavimo se muzikom, to je, recimo, šansa da naši unuci, na primjer, kažu, e, vidi ga, ovaj naš deda, vidi što je, što je radio, nije loš kao. Što bi rekli stari, od gledanja nema selameta. Blago, blago unucima. Evo, BG Funk je i vas da upitamo, iako ste vi ovde gostujući MC, ali takođe, legitimno pitanje, kakvi su vam profesionalni planovi, životne ambicije i snovi? Meni je trenutno plan da pozdravim svoju taštu koja je redovna gledateljka emisije, poznatu pod imenom Kraljica Majka i naravno sve koji me znaju i koji me ne znaju. A inače ovako tu, plan mi je da se muvam i dalje, da se šunjam. Hvala lepo. Recite nam, šta ćete nam izvesti večeras? Izvešćemo pesmu Vozimo se. Inače ta pesma izašla negde pred kraj leta, ali evo, ponovo šansa da pokrije ovaj početak lepog vremena. Izašla je pred kraj leta, ali šta smeta? Šta smeta? Da je čujemo sad, dok sam još mlad. E, da, hteo bi, izvini, hteo bi da kažem da imamo i novi singl. Ajde! Da, izašao je pre nedelju dana. Prvi je Vozimo se, a novi singl je Stigli smo. A ne, drugi je Moj stil. Moj stil. Tako da, poslušajte. Nešto za mene, Moj stil, dami i gospodo. Uživo u 24 minuta. Tuna i BG Funk u pesmi Vozimo se! Vozimo se!